I da ste mi True King na sigurno limax.io. To je kad sam to ima. I evo i počne. Ljudi, šta šteka? U početku šteka. Samo na početku malo šteka. Joj. What the... Turbo daješ i turbo neš. Ne smiješ se zaletiti. O ne, šiš. Mrš. Nisam neki... Jo, kunja, što je vam? Da znam. Tako da... Ute premate. Ako biste jeli na kraju mape, niko samo ja možda... Ne, Isuse, koji sam ja noob u ovoj lobu, meni maksio je. Not kill. What? Aslında da fokusun olmak istermişsen mesela bunu normal لما كان ناس وانا i znaš kaj, zbrao neću. Kružiča, kružiča, kružiš, bužiča, bužiča, ima, maza. Those are original. Holy shit. Девушка. This mother shit. Šta su veliki ovi kljušći, majka moja mila. Odmah jedi. Ovaj da, ovaj nekako Hrvat. Holy shit, holy and shit, holy bam shit. Smo nekako, kakva bi to smjurila bila, ej. Samo shit, no, help. Shit. Sada ću se vrnem u filmu kako sam bio. Sada je bilo baš Trebao bi da će se izaći gdje je pio.
Odmah ćemo doći. Ljudi, kakav sam ogroman, ogroman sam, mislim sam jedan čak. Možete možete 1702. Ne, onda sam se smanjio, ne, šta sam to uradio, šta sam to uradio. Sam ja šta jednu veliku glupost, a idi brit mačke, no. Gledajte da sam nema nikoga jedinog tako spijemo, ono. Ne znam da se dobro. Let's go. Nika nagrobčen. Vidiš mašiću. Ona je šika. Io, questo anno, brate moj. Opet Robok već peti. Kako Robok tak mora biti veliko odmah? Vet, a to Robok. Ma sam gladan. Znači ljudi, gladan sam, tako da... A još mam snimati 2 minute, ajde, još da zgubim malo. I ljudi, ne znam, idemo još jedno. Malo. Kako se kaže? Kako se go... Mrtka. Mrdga. Ne znam, nećemo njegovo ime, ne mogu da pameti. Mrdka. Ko si ti beraken? Ljudi, vidim tišću nešto. Ajoj, šta joj. Evo i fora što se ne vidi mapa. I... Da, kao što vidim. Ušto stoji, I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, ostavite like, share i subscribe i komentar. I da, like zbog ako hoćete još remaxa i post.